važno je da se pokaješ i započneš povratak Bogu. Kao što onoga ko je žednoga napojio čašom vode očekuje nagrada, tako će i onaj ko se pokajao za zla dela svoja primiti nagradu, čak i ako nije projavio pokajanje koje je srazmerno gresima koje je učinio. Pravedni sudija neće prenebreći ni jedno čovjekovo delo, makar i ono najmanje. Prema tome, ako nisi u stanju da se vratiš prethodnom strogom načinu života, ali si se, makar u maloj meri, odvojio od trenutne grehovne bolesti i neuzdržanja, ni to neće biti nekorisno. Samo odmah sada započni delo pokajanja, a kasnije ćeš pristupiti podvizima, iako ti se oni, sve dok si napolju, odnosno u grehu, zaista čine teškim i neostvarivim. Prije no što steknemo iskustvo, čak i veoma laka i podnosiva dela nam se obično čine veoma teškima, ali kada im pristupimo i smelo prionemo na njih, veliki deo teškoće iščezava i bodrost, zauzevši mesto bojazni i očajanja, umanjuje strah, uvećava u nama uverenje da je delo ostvarivo i učvršćuje dobru nadu. Zato je lukavi, odnosno đavo, Judu i otklonio od pokajanja, da se ovaj ne bi kroz pokajanje vratio tamo odakle je otpao. I premda ove reči mogu zvučati čudno, ali reći ću da ni Judin greh ne nadvisuje pomoć koju nam daje pokajanje. Zato te molim i umoljavam da istrgneš iz duše svaku satansku pomisao i da se obratiš tom spasonosnom sredstvu, pokajanju. Kada bih ti savjetovao da se sada i odmah uspneš na visotu na kojoj si nekada bio, ti bi sa pravom negodovao, smatrajući to preteškim delom, ali ako sada zahtevam od tebe samo da ne grešiš više, već da se, ustavši, vratiš iz greha suprotnim smerom, zašto oklevaš, zašto to izbegavaš, zašto se protiviš? Pouke za svaki dan u godini Svetog Jovana Zlatoustog.